Pregovori u Briselu sa predstavnicima Evropske unije, Evropske centralne banke i Međunarodnog monetarnog fonda trajali su gotovo 12 sati. Dogovoreno je da se u zamenu za pomoć smanji preveliki bankarski sektor, sprovede strukturna reforma i privatizuje državna imovina. Tako će Laiki banka, druga najveća banka na Kipru, biti podeljena na takozvane dobre i loše banke. Loše će se vremenom ugasiti, a dobre će biti pripojene banci Kipra. Hiljade zaposlenih u ovoj banci bit će otpušteno. Ministar financija Kipra Vasos Jagli ipak smatra da je postignuto najbolje rješenje po trenutnim okolnostima. Prema njegovim rečima, izbegnut je bankrot i izlazak iz eurozone. Građani Kipra i dalje imaju problem, jer banke dozvoljavaju podizanje manje količine novca sa bankomata, između 100 i 120 evra na dan.